Dame i gospodo, dame i gospodo, da li ste gledali dokumentarac Druga strana svega, Miletu Rajlić? Ja jesam i jedva čekam da je pitam o tome, ali prethodno, takav je posao, ni ja ga ne volim, mora i neko pitanje o drugoj strani razuma. Jeste, govorim o onome što smo večeras videli u emisiji. Sa nama večeras Miletu Rajlić! Mila, dobro večer! Mila, čuli smo večernje novosti, objaviše da je ministar Vulin brže stigao kroz pustinju peške nego neki likovi džipom. Da li možda u takvim novinskim tekstovima leži inspiracija za neki dokumentarac? Znamo, tvoj prvi dokumentarac je bio Cinema Komunisto. Da li možda neki Cinema Vulinisto? Pa da, ima u Cinema Komunistu ceo jedan pasaž gde Bata Živojinović ubija Nemce, leti avionom i cijela ta partizanska i filmovi. Ja mislim da on vjerojatno rastu na istim tim filmovima, pa je negde sebe dožive u toj ulozi Bate Živojinovića koji može sve da postigne, tako da može se napravi jedan možda dvojac, filmski tandem kao Bata i Smoki nose decu iz Snežne Mećave i tako spašavaju. Sigurna sam da bi se ostvarili. Sa ministrom Vulinom možeš dvojac i bez drugog glumca. Bez problema. Jer on je u mogućnosti. Da. Omnipotentan je. Mogao bi. Ivica Dačić imao je putovanje iz pakla sa United Airlinesom. Ti si se naputovala i studirala i radila i snimala po svetu, videla si sveta. Pa šta se po tvojom mišljenju tačno dogodilo našem ministru? Zašto mu je presalo putovanje u Washington? Pa nije dočekan onako kako je on navikao da dočekuje ljude ovde. Čak i rekao kakvi su mi domaćini odnosno na njih. Ja se sećam kad su dočekivali Putina, bila ona kiša, bez kišobrana, bez mantila, kako oni stoje na kiši. Mislim da su oni vjerojatno tako doživjeli ono što, kako se treba ponašati sprem gostiju, pa im je to nedostajalo možda u dočeku. Nikomu nije ni pevao, verovatno. Da li ćeš novu godinu proslaviti u Beogradu? Mislim, nakon ovakvih najava o spektakularnom dočeku na Trgu Republike, kako propustiti Acu Lukasa? Pa, ja ću pobeći, ali nova godina je svaki dan od kad su palili rasvetu, ja imam osjećaj da, da su mi novu godinu već proslavili svaki dan od kad se kroz Kneza Miloša, u stvari, čovjek više ne vidi gde su semafori, a gde je 5 do 12 na svakom ćošku, na svakom banderi. Već mjesec i po dana nam je 5 do 12. Jeste, 5 do 12, da. Zapravo, ja mislim da nam je već godinama 5 do 12. Dobro, tvoj dokumentarni film Druga strana svega prikazan je u prepunom Sava centru, a prethodno je ovenčan glavnom nagradom festivala u Amsterdamu. Reč je o najvećem i najznačajnijem festivalu dokumentarnog filma u svetu. Ja se klanjam autorki. Klanjam se. Gledamo trailer. Eto ti diktature iznova. Na čemu se treba suprostiti? Ova zemlja nije normalna. Da, jer u ovoj zemlji se ne može živjeti. Ako to neko mora da menja, mora menja neke svoje generacije. Ovo ja ne mogu. Tvoje opredeljenje, neko će morati. Mila, oduševljen sam lakoćom tvog filmskog izraza, atmosferu, iskrenošću filma, nekim detaljima koji svakim ponavljanjem čine da ih sve više voliš, poput zvonca triput kao znaka da je neko kod vas došao. A pre svega, naravno, dirnut sam i očaran portretom tvoje majke, Srbijanke Turajlić, koju smo poštovali i voleli i pre filma, a tek sad sačuvaj Bože. Kako ti doživljavaš sve ovo lepo što se događa sa filmom? I nagrada i emotivna premijera u Sava centru? Pa neočekivano mi je. I sad mi je čudno da gledam trailer sa svojom mamom. Sad mi je neko u hodniku rekao da smo prvi, da ovo prvi put da su majka i ćerka obe bile gošće kod vas u emisiji. Prvi put, da. Da, ne znam koliko je to neobično, meni jeste. I nama jeste. Ali ja sam počela pravim film o našem porodičnom stanu, jer on je dosta neobičan, u njemu postoje ta vrata koja su zaključena već 70 godina u našoj dnevnoj sobi. I negde mislila da kroz tu priču o vratima mogu da ispričam nešto o našoj zemlji. Igrom slučaja, moja majka je čuvar kuća tog stana i znate kao ličnost nekako se nametnula u stvari kao glavni junak filma, što i meni njoj je bilo neočekivano. U stvari nije lako praviti film sa svojom majkom, pogotovo sa mojom majkom, negde trebalo je malo vremena da se uhodamo i ona i ja na temu toga kakav razgovor vodimo. Ja sam mislila da ja nju ispitujem na temu toga zašto se ona toliko angažovala javno i šta danas misli o tome, jer ja nisam do kraja sigurna da ja znam šta ja mislim o njenom angažmanu i koliko je to imalo smisla. A u stvari ona uspela na kraju filma da obrne priču na to da ona mene postavlja pre to pitanje šta ću ja da radim i negde se vidi da ona očekuje od moje generacije da preuzme tu vrstu javnog angažmana, a mislim da je moja generacija sve osim spremna za to.
negde imamo osjećaj da smo svi suštinski razočarani sa neuspehom da se stvori Srbija u trenutku kad smo mi mislili da će posle 5. oktobra to sad biti neki novi početak. I ono što je meni malo bizarno samo u tome da je neko njene generacije dalje optimista, a neko moje generacije priličan cinik. I u stvari negde u tom našem razgovoru... Ko je to mlađi u stvari? Ona, duhom da. Ona, apsolutno. Ali mi se negde čini da u tom razgovoru koji nije samo majka i čerka, nego dve generacije, leži možda i suština ovog našeg problema danas da mi ne znamo ko će da progovori. Mi zapravo tražimo nekoga ko će da progovori u naše ime. Umjesto možda da budemo sami spremni da to uradimo. Mila, u vremenu u kome je tako popularno neko vulgarno reality ogoljavanje privatnosti, ti nam omogućavaš da zavirimo kroz ključonicu vašeg stana u vaše porodične tajne, preispitivanja, nedoumice. Kako si se odlučila na takav ipak smeo korak? Teško. Teško. I to je bio najteži deo. Ja u stvari kada sam počela da pravim ovaj film, nisam ljudima govorila da se radi ni o mojoj porodici, nemam stvarno ni da je to moja majka. Negde nisam mogla se da suočim s tim da ću ja zaista morati toliko toga intimnog da iznesem. I najteže je bilo ljudima koji su ulazili u našu kuću, dođu pozvani na večer, osuoče se s mojom kamerom. Dakle, negde činjenica da ja snimam u našoj kući je sve te ljude pretvorilo u aktere filma. Tako da... I počeli su sve ređi da vam dolaze. Jeste. Da izbjegavaju. Jeste, sve manje ljudi bilo tim večerama. Ali posle sam shvatila, niko ne voli da ga snimaš dok jede. To je najveći problem. To je tačno, da. To je stvarno problem. Dakle, morala sam čekam uvek da se sklone tanjiri, jer niko zapravo ne voli kameru uprano u njega dok jede. Čudan fenomen. Da. Najljepši deo filma, bare meni, je bio kada se grliš sa majkom. Mi ne vidimo, ali razumemo da ona u tom trenutku plače. Ti se smeješ i pitaš je zašto plačeš, a ona kaže ja sam kriva za sve, ja sam za sve kriva. Meni je to bilo i emotivno i smešno u isto vreme, jer ako neko ko se nije nikada plašio, ustručavao, ko se nije štedeo da reaguje, da izađe, da vikne, ako on misli da je kriv za sve, pa... Postoje li krivica svih onih koji nisu ništa govorili ni rekli svih ovih godina? Hoće li Srbijanka da bude kriva i za sve njih? To je odlično pitanje. Ja zapravo sebe negde stvari već doživljavam kao nekog u koga ona upire prstom time što kaže neko sad dalje mora da preuzme. Dakle, čudno mi je da ona snosi osjećaj krivice, ali kod nje taj osjećaj ide iz odgovornosti, da ona misli da nije uradila dovoljno. Ali onda stvarno, mislim da svako ko izađe sa tog filma se negde nađe suočen s pitanjem a koliko sam ja uradio i koliko mislim da uradim u stvari u budućnosti. Mila, mislim da smo zainteresovali gledalce gde će i kada svi koji žele moći da vide ovaj film. Pa, evo, ekskluzivna informacija koja je noća se desila, to je da će film izaći u bioskopima u Beogradu sledeće nedelje, što mi nismo opet računali i planirali s dokumentarnim filmom, ali desit će se. O, to je divno, molim vas, aplauz. Zasluženo, zasluženo, bravo. Dakle, bioskopi biće i na televiziji? Biće i na HBO televiziji sredinom decembra, tako da i to je neka prilika ljudima da ga vide. Ajde, divno, pred novu godinu. Evo za kraj male trivije o filmu koju možda ni ti ne znaš. Par kadrova koje sam lično snimio 5. oktobra nalaze se u tvom filmu. Počastvovan sam i neću tražiti deo honorara. Hvala. Dami gospodo, Mila Turajlić. Hvala ti.